Dobrodošli. Na samom početku donosimo ekološki korektan test Seata Tarraco. Proveravamo šta Mercury sprema na planu vambrodskih motora za leto 2020. Bili smo na nemačkoj prezentaciji modela EQC, ali i u gostima muzeja NSU. Počinje emisija Vrele gume. Ne menjajte kanal. Dobro naoštrena testera je osnovni preduslov za bezbedno i bezbolno sečenje šume. Kad je već uništavate, onda to uradite brzo, da u šumu ne boli. Kao što ste već videli na ovim uvodnim kadrovima, nismo uspeli da stignemo do našeg odredišta kamenoloma na Fruškoj gori, jednostavno zato što su svi šumski putevi okupirani ovim teškim mašinama koje uništavaju šumu. Upravo zato Vrele gume, redakcije Vrele gume medija su se posvetile sledećem, osim našem poslu, da pokušamo i da apelujemo da se ovakav način uništenja prirode što pre zaustavi. Ovo zaista je još neviđeno što se dešava u prirodi. Idemo na naš test. Za pismena je dovoljno. Seat Tarraco. Najveći Seat u porodici ove španske marke, nastao u zajedničkoj ljubavi sa Volkswagenom i sa njihovim najvećim SUV modelima, ili skoro najvećim, Q7 Volkswagen Touareg. Dugačak je gotovo 5 metara, 4,8 metara, međusovinski raspun mu je 2,8 metara, izuzetno impozantan, dobro je dizajniran, vidite te oštre linije preuzete od onog osnovnog dizajna Audija Q8, dakle sve u svemu. Seat je pokušao ovim automobilom da načini nešto između sportskog SUV-a i terenskog vozila koje je upotrebljivo za svaki dan. Naš je opremljen dvolitarskim agregatom od 190 konjskih snaga i 400 Nm obrtnog momenta. Ima pogon na sva četiri točka i sedmostepeni automatski DSG menjač. Ali pre nego što krenemo u našu test vožnju, se malo upoznamo s interijerom i da vam kažem moj prvi utisak, a to je: dodavno nisam vidio automobil sa prostranijim, jednostavnijim i lepšim interijerom. Prosto neverovatno zvuče, ali zaista konstruktori Seata su uspeli da naprave, što se unutrašnjosti tiče, sve potaman. Dakle, ima dovoljno mesta, ima dovoljno prostora, ima dovoljno vazduha, a sve je dalje vrlo dobro dizajnirano i sasvim lepo izgleda. Možda je malo previše kockasto i, da kažem, staromodno, ali upravo takva moda dolazi i čini mi se da je taj stari stil daleko udobniji, konforniji od svih ostalih. Inače, Seat Tarraco je predviđen da bude možda i automobil sa 7 sedišta. Mi i ovde sad imamo na testu model sa 5 sedišta, što znači sledeće, da na zadnjoj klupi zaista, ali zaista ima toliko prostora kako nema ni u jednom modernom automobilu koji smo vozili do sada, naravno u ovoj klasi. Osim toga, tu nam je prtljažnik od nekih 700 litara. I šta nam to kaže? Sam izgled limuzine, sam njegov nastup, komfortna unutrašnjost, vodi ga u smeru dobrog poslovnog automobila ili savršenog porodičnog SUV modela. I sada ćemo krenuti na test vožnju kako bi otkrili i ono što se na prvi pogled ne vidi, ali prvo da pokupim naš alat i naše radne penkale i da se sklonimo ipak odavde kako nas šuma ne bi pojela. Postoji još jedan razlog našeg brzog odlaska, to je nismo platili taksu za fotografisanje i za ulazak u nacionalni park. To bi nas otprilike koštalo oko 3000 dinara za ovaj naš photo session. Kako nas plaća automobilska industrija, mi taj budžet nemamo. E sad, što se tiče našeg Seata Tarraco, sedim kraljevski dobro, udobno. Pozicija mi je malo uzdignuta u odnosu na kolovoz, što je sasvim normalno za ovaj tip automobila. Pregledno savršena, dobro pozicionira nastup i mali, oštri retrovizor koji dobro skuplja sliku od nazad, ne skrivaju mrtav ugao ovde, dakle, sve na svom mestu, na svemu su mislili i dobro projektovali. Šta mi se još jako dopada, a to je novi instrument tabla. Nešto je malo skromnija nego kod Audija i Volkswagena, međutim, iako je digitalna, izuzetno je dobro organizovana, koncipirana, deluje analogno, ali nam pruža sve i one, sad već pomalo i neophodne, digitalne informacije.
Interijer bi mogao biti nešto kvalitetniji i luksuzniji ukoliko stremimo ka premium klasi. Međutim, set je još uvek daleko od premiuma, tako da za njihove standarde i ono što se od ovog automobila u stvari očekuje, dobili smo jedan idealan spoj komfora, dobrog materijala i savršene ergonomije, odnosno organizacije vozačkog sedišta, a i cele kabine. Igrom slučaja našli smo se prvo u ekstremnim off-road uslovima. Vidite, iako deluje potpuno putnički automobil, zahvaljujući svom pogonu na sva četiri točka i udaljenju od tla od nekih 20 cm, osnovne prepreke koje se mogu očekivati na ovakvim putevima savlađuje bez ikakvih problema. Još kada bi imali malo... Kakvi su ovo alarmi? Španac koji je pokorio pola latinoameričke džungle i dobar deo sveta, plaši se ove naše Fruške gore. Ne brini se, Jose, kadri smo ti mi Sremci stići, a posebno uteći. Idemo sad na tehnički deo. Rekli smo na početku, ispod haube je dvolitarski turbodizel agregat. Dobra ona stara Volkswagenova škola, 2 litre, 190 konjskih snaga. Mogu vam kažem da ide kao mećava. Dakle, stvarno, uprkos teškom pogonu na sva četiri točka i osmostepenom automatskom menjaču, kreće se veoma lako, prosto sam iznenađen, kao da lebdi. Dakle, zaista, performanse se uopšte ne dovode u pitanje, osim jednog malog detalja u slučaju preticanja ili potrebe za naglim ubrzanjima, automatski menjač je malo spor, kao da proguta knedlu, treba mu onaj delić psihološki sekunde kako bi ubrzao i izbacio automobil kao iz katapulta. Međutim, onog momenta kada se ubrza, kada krene, zaista, tu nema nikakvog problema. A to kažu i cifre, do stotke ubrza za 8 sekundi, što je odlična performansa za automobil teža 1800 kg, a maksimalna brzina mu je 210 km na čas. Da Seat ipak nije premium klasa, pokazuju još neki detalji, a to je zvučna izolacija. Automobil je relativno dobro zvučno izolan u svom nadvozju, međutim, iz podvozja nam dolaze zvuci točkova, dolaze nam zvuci ovih kamenčića, blata i svega onog što se nalazi na putu. Tu bi u budućnosti trebalo malo više poraditi, koliko Seat planira da ide još više i više, da se udalji od Škode i da stigne Volkswagen i Audi. Za ovu našu terensku vožnju posebno nam pomaže mogućnost setapa automobila. Dakle, sada smo u terenskom modu, automobil je nešto čvršći i dobro se nosi sa ovim neravninama. Naravno, tu još imamo 6, odnosno 7 različitih modova vožnje, gotovo za sve uslove u kojima automobil može se nađe. Iako želi da bude na nivou Tiguana, mora se priznati da čak i interijerski nije to to. Seat Arako raspolaže u odnosu na Tiguan mnogo manjim centralnim displejem, međutim on je savršeno dobro postavljen, vrlo je pregledan, vrlo je lak za upotrebu, ima izdvojene komande, dakle lako je na njemu pronaći sve ono što nam treba u datom momentu. Evo sad ovde možemo pogledati čak i statistiku naše vožnje, pa i potrošnju. Evo, vidite, ako sveća laže, rog ne laže, na našem testu smo prosečno potrošili 11,5 litara nafte na 100 km. Ni malo ni mnogo, potrošnja se kreće negde između 8 i 12 litara, s obzirom da ga testiramo u teškim uslovima, ta potrošnja od 11,5 možda nije realna, pre bih rekao da je njegova realna, prava prosečna potrošnja oko 10 litara. Sa SUV modela od gotovo 200 konjskih snaga, ovo je jedna sasvim korektna potrošnja. Manje više čuli ste sve mnogo dobrih atributa po koja mana. Što najviše trenutno nedostaje Seat, to je snaga imidža, snaga brenda. Iako je u Volkswagen grupaci zapravo njihovi članovi te iste grupe prave najviše problema Seatu, odnosno Taraku. Dakle, na sceni imamo mnogo luksuznije brendove kao što su Audi i Volkswagen, koji su mnogo skuplji, ali zato sa druge strane imamo Škodu koja u Kodiaku nudi slično ovo za 20% manje novca. A koliko je to? Za danas testirani automobil potrebno je izbrojati 40.000 eura. Seat Arako na našem tržištu sa ovim agregatom startuje sa 32.000 eura, što bih rekao da je i realna cena za ono što ovaj automobil nudi. Zapravo, Arako koji smo danas testirali u odnosu na konkurenciju nudi zaista mnogo za ovaj novac, međutim, ostaje jedno otvoreno pitanje danas kad većina platežnih kupaca robuje snazi brenda. Veliko je pitanje koliko će njih biti spremno da za jedan Seat, koji se još nije dovoljno dokazao, izdvoji ovaj novac, bez obzira na sve njegove evidentne kvalitete.
U očekivanju premijere električnog rođaka V klase na ovogodišnjem salonu u Frankfurtu koristimo priliku da se u okolini Stuttgarta upoznamo sa prvim serijskim modelom iz Mercedesovog podbrenda EQ. 1886. Karl Benz napravio je prvi automobil Patentwagen čuveni, a 133 godine kasnije kompanija Mercedes-Benz otvara novo poglavlje mobilnosti, tačnije elektromobilnosti, sa modelom EQC. Za početak reč dajemo tvorcima ovog modela. Bastijane, na koji način EQC menja budućnost za njegovo veličanstvo prosječnog vozača? Es ist ein echter Mercedes unter den elektrischen Fahrzeugen. Das heißt, wir haben das Gesamtpaket, was man als Kunde von Mercedes kennt, auch aufs EV übertragen. Das heißt, wir haben ein sehr komfortables Auto, ein sehr leises, ein sehr schönes Auto, was man auch einfach zu bedienen kann. Und wir haben noch einen Fahrspaß. Das heißt, wir haben ein schönes Gesamtpaket gemacht. Trust, Ease and Excitement. Da se cilj uzimanja vodeće pozicije na tržištu ništa ne prepušta slučaju, potvrđuje i brojka od 200 prototipova EQC kako bi se model u potpunosti usavršio pre masovne proizvodnje. Pored toga, Mercedes je na društvenim mrežama objavio i snimke crash testova kako bi dodatno istakao bezbednost koju donose električna vozila i njihov budući lider u tom segmentu. O uporedivosti EQC-a sa precima na fosilna goriva govori niz činjenica. Pored mesta za 5 putnika i zapremljene prtljažnika od 500 litara, ovaj model ima kapacitet za vuču prikolice težine do 1800 kg na usponima do 12 stepeni. Pogon obezbeđuje tandem asinhronih elektromotora, po jedan na svakoj osovini. Zarad smanjenja potrošnje električne energije, prednji elektromotor konfigurisan je za najveću efikasnost u zoni niskih do srednjih opterećenja. Elektromotor na zadnjoj osovini ima zadatak da određuje dinamiku vožnje. Kombinovan oni razvijaju fantastičnih 408 konjskih snaga ili 300 kW i ubrzanje prvog Mercedesovog električnog SUV-a je impresivno, 5,1 sekunda do 100 km na čas. Ipak, najveća brzina ograničena je na skromnih 180 km na čas. Tokom vožnje najjači utisak ostavlja odmah dostupan maksimalni obrtni moment. Na papiru 760 Nm, a u praksi možemo ga opisati sa dva slova. Samo da krenemo. AU! Bitno je napomenuti da je brzom punjaču do optimalnih 80% kapaciteta baterije potrebno svega 40 minuta. Težina Mercedesa EQC iznosi 2495 kg, pri čemu baterija smeštena u pod doprinosi sa čak 652 kg. Bateriju inače proizvodi Daimlerova podružnica Deutsche Akkumotive iz Kamenca u Saksoniji. Postoji pitanje na koje proizvođači električnih automobila nerado ili dosta komplikovano daju odgovor, ali ne i Mercedes. Bastiane, kolika je autonomija EQC-a? Wenn wir den alten Cycle nehmen, den NEFZ, dann haben wir eine Reichweite von 445 bis 475 km. Und wenn wir den neuen, den WLTP nehmen, dann haben wir eine aktuelle Reichweite von 371 bis 417 km elektrische Reichweite. EQC je prvi od 10 potpuno električnih modela koje Mercedes namerava da lansira do 2025. Proizvodit će se u pogonima u Bremenu kao i u Kini gde se očekuju rekordne prodajne brojke. Modeli sa oznakom EQ izlazit će i u narednim godinama sa proizvodnih traka u Mercedesovim filijalama u nemačkom Sindelfingenu i Raštatu, zatim u Hambachu u Francuskoj kao i u Tuscaloosi u saveznoj državi Alabami. Iako za sada prodaja u Srbiji nije najavljena, polazna cena na evropskom tržištu predviđeno je da se formira u zoni od 70.000 evra. Novi Mercuryjev vanbrodski motor oznake Racing 450R namenski je konstruisan za korisnike koji akcenat stavljaju na visoke performanse i koji glisiraju uz slogan "Ne postoji motor koji ima previše snage".
Novi agregat nosi u sebi Mercuryjev takmičarski DNK. Na delu je blok zapremine 4,6 litara pojačan sertifikovanim trkačkim turbopunjačem. Rezultat je da se na Elisi isporučuje puna propulzija od ukupno 450 konjskih snaga. Pri tome je obrtni moment za 40% veći nego kod ranijeg izdanja 400R i iznosi nepunih 600 Nm. Maksimalni broj obrtaja motora povećan je do zone od 5800 do 6400 obrtaja u minuti, što stvara uslove za angažovanje Mercuryjevih trkačkih propelera. 4,6 litarski aluminijumski blok postavljen pod uglom od 64 stepena viđali smo u proslavljenom izdanju 300R. Turbopunjač zapremine 2,4 litra je vodeno hlađen zarad povećanja snage. Tandem usisnika za vazduh dodatno rashlađuje smešu goriva i vazduha. Alternator kapaciteta 115 ampera je tu da osigura stabilan rad brojnih elektronskih sistema. Menjačka kutija Sportmaster posebno je razvijena za plovila koja postižu brzine veće od 70 čvorova. Sama težina motora iznosi 313 kg. Onima kojima to zvuči mnogo iz Mercuryja poručuju da obrate pažnju na odnos snage i težine, inače liderski rezultat u nautičkoj motoristici. Na ovom reklo bi se van standardnom vanbrodskom motoru, jedino što je standardno je elektrohidraulično upravljanje. U najtežim uslovima eksploatacije ono je tu da obezbedi pouzdanost i preciznost upravljanja pri svim brzinama. Novi motor kompatibilan je sa Mercuryjevim Racing Zero Effort upravljačkim mehanizmom. U prevodu naziva rukovanje ovakvom mašinom u sportskim scenarijima ne sme da predstavlja napor. A za pojednostavljeno održavanje i eksploataciju, ovaj motor prilagođen je Mercuryjevoj VesselView aplikaciji. Mercury 450R kreće u prodaju u proleće 2020. taman pred početak nove uzbudljive nautičke sezone. Za plasman na tržištu Srbije i servis zadužena je kuća InteHV iz Beograda sa četvrt veka tradicije u nautici. Muzej motocikala u Neckarsulmu u Nemačkoj ujedno neguje i istorijat kompanije NSU. Od šivaćih mašina, bicikala preko motocikala do automobila sa Wankel motorom. Od 1880. do 1977. Ili rečeno u maniru high-tech prezentera iz filma Ivkova slava. Čitav jedan vek tehnoloških čudesa. Krenimo hronološki, malo preko reda. Tip 5/15 praktično ustanovljava klasu malih automobila. Nakon Prvog svjetskog rata postaje najomiljeniji polovnjak u Nemačkoj. Jurio je 60. Izdanje 8/24 proizvodilo se od 1911. do 1918. Ipak čak do 1929. predstavljaće tehnološku osnovu za sve automobile iz NSU-a. Die Firma NSU ist zunächst mal nur die Abkürzung unseres Stadtnamens Neckarsulm. 1902 das erste Neckarsulmer Motorrad. Zapravo prvi motocikl proizveden je godinu dana ranije, kada je na NSU bicikl nakalemljen motor od 3/4 konjske snage švajcarskog proizvođača Zedel. Model iz 1902. imao je unapređenu konstrukciju i novi motor koji je razvijao 1,25 konjskih snaga. Već 1905. NSU počinje promociju svojih dvotočkaša na takmičenjima. Sie haben dann in den 20er, 30er Jahren Technologietransfer aus dem Ausland gemacht, aus England. U NSU dolazi Nortonov inženjer Walter Moore. Sa sobom donosi rešenje razvodnog mehanizma zvano Kraljeva osovina, koja obezbeđuje direktan prenos snage sa radilice na bregastu osovinu. 1939. iz NSU-a izlazi na prvi pogled neobičan spoj motocikla i tenka zvani Kettengrad, namenjen terenskoj vuči artiljerije. Und haben nach dem Zweiten Weltkrieg jedes Rennen gewonnen. Also sie waren Weltmeister aller Kubikklassen, Weltmarktführer. Die meisten Motorräder der Welt wurden hier in Neckarsulm gebaut im Jahr 1954. Und sie waren Geschwindigkeitsrekordhalter auf den Salzseen in Utah. NSU stand in den 50er Jahren ganz, ganz weit vorne. Na našim prostorima NSU motocikli su se licencno proizvodili u pogonima Pretisa u Sarajevu.
Mit diesem Quickly hat NSU es geschafft, Weltmarktführer zu werden. Es war sehr schnell zu produzieren. Damit hat man auch die Frauen mobil gemacht, denn man brauchte in den 50er Jahren ab 50 Kubik einen Autoführerschein. Die Frauen durften aber damals keinen Führerschein machen. Also hat sich NSU überlegt, wir bauen ein Fahrzeug mit 49 Kubik, sind also ein Kubik unter dieser Führerscheinklasse. Und somit konnte man mit diesem Fahrzeug führerscheinfrei fahren. Und das hat tatsächlich zu dieser Weltmarktführerschaft geführt, nebst all den anderen Modellen, die wir hier bei uns im Haus präsentieren. 1957. NSU se vraća proizvodnja automobila sa urbanim mališanom Prince, koga prati reklamni slogan Budi kralj, vozi princa. Tokom 60-ih stiže izdanje 1000, koje je iznedrilo varijate TT i TTS u top verzijama sa 75 i 85 konjskih snaga. Uz malu pomoć tunerskih kuća, odlično će se pokazati na brdskim trkama, slalomima i kružnim stazama, gde su i danas traženi na retro takmičenjima. 1964. model Spider postaje automobilski pionir kada je reč o pogonu sa rotacionim iliti vankel motorom. A onda sledi katastrofa koju su najavile fanfare. Stigao je automobil godine 1968. Ali ujedno i model koji je NSU doveo do bankrota i na neki način pomogao Mazdi i Audiju. Meine Damen und Herren, Roh 80. Na prvi pogled uočljiv je revolucionaran dizajn Klausa Lutea, koji će decenijama kasnije imati odjeka u modelima Audija. Ispod haube našao se rotacioni motor sa dve komore, za koji su mnogi očekivali da postane sledeći industrijski standard, a onda sve kreće naopačke. Nemački zakonodavac za vankel motore primenjuje nepovoljne stope obračuna troškova registracije, izbija naftna kriza, a ivice rotora habaju se rekordnom brzinom. NSU je prinuđen da na velikom broju automobila u garantnom roku zameni i po dva motora. Sve zajedno to je bio finansijski udarac koji će NSU dovesti do bankrota i utapanja u grupaciju VUV. A koliki je bio doprinos inženjera iz Nekarsulama novom principalu, pogledajte u nekim drugim muzejima, šifra, golf i polo. Toliko za ovaj put. Emisiju Vrele gume možete u svako doba pogledati na E.ON platformi koja je dostupna i van SBB mreže. Do sledećeg druženja na novoj. Vozite bezbedno!